bolno. Dragana Mitar razgovarala je sa Vladimirom Tomovićem o njihovom odnosu pred Zoru, a zatim je odlučila svemu da popriča sa Edisom Fetićem. Pre nego što je otišla da priča sa Edom, Mitrovo je prišao Vladimir. Tomović je tada poručio ove cimerke da pazi šta će reći Edu i zamolio je, kako je rekao, da čuva nju i njega tokom razgovora sa Fetićem. Legao je čovjek da spava, samo sekundu, pazi, molim te, čuvaj nas. Znaš koliko mi je teško, rekao je Vladimir Dragani. Evo sada me Miće bacio u rebus, započela je Mitrova, ali ju je Tomović ubrzo prekinuo. Imaš nekoga ko te voli, ko je mnogo zaljubljen. Iz ove greške možeš samo da se uhvatiš za grešku. Ja sam tvoja greška, uhvati se za grešku. Ja tebe želim da predstavim kao svoju devojku i da budem srećen. Šta, kako, na koji način? Ti možeš da napraviš još veću grešku, da me ostaviš i budeš sa njim Edom, to je još veća greška. Idi priči, samo nas čuvaj, molim te. Samo nas ti možeš sačuvati, dodao joj je Tomović.